Monte, ja bi ove tu. Monte. Neću kupovati bun bilježnica, to nema smisla. Molim te. Prestani me sramotiti. Prestani. Molim te. Niko razbiću te. Molim te, mama. Mrzim ju. Mama, gle, mogu sa toj dvije pernice, gle, ovo je za Tijan, ovo je za Betijan, molim te, monte. Niko vrati, molim te. Mama, mogu. Mama! Ko dobro. Pa niko. Šamarčinu ćeš pobrati. Prostio. Mama, mogu, ovo mi treba. Niko, sad je dosta. Mama, mogu kredu. Vrati to. Mama. Ne. Mama, Jurica iz Razreda ima jedan super fonić koji kao pišeš pa se briše, a onda možeš ga kao šnjopkati i možeš, ima gore gumicu koja briše kemijsku, a ta olovka još ima neke kao, možeš ima za matematiku neke za izvlačiti i onda još, mislim da je rekao da ima glazbu unutra, mogu dobiti to. Neću kupovati niko to. Nikad nemam ništa. Mi smo se jedan put igrali s ovim kod Marije i bilo mi je tako zabavno, mogu kupiti to sada sebi isto. Monte. Mama, vidi ovo. Mama, ja bi ovo. Kad smo gotovi? Mama, vidi me.